Jelena Karleuša i Viki Mirković se često svađaju tokom emisije Zvezde Granda i jedna drugoj upućuju prozivke, a Jelena je sada otkrila istinu o njihovom odnosu. Ono što ja mislim je da je cenim i da mi je izuzetno draga. Ona je meni inspirativna da je malo zekim jer se malo prima, ali ona to tako slatko radi. Kad se ovo snimanje završi, nas dve kao super drugarice odemo, pričamo i jedemo, rekla je Karleuša.